Moguće je različitim putanjama da napadnem nož. Znači, mogu da ga napadam po ovoj osi, bez obzira da li je od ozgo ili od ozgo. Mogu da ga napadam po ovoj osi, ovako ili ovako. Mogu da ga napadam po ovoj dijagonali, ovako ili ovako. I mogu da ga napadam po ovoj dijagonali, ovako ili ovako. I mogu još da ga napadnem pravo. Znači, ovo su neke od mogućih napada, bez obzira da držim nož ovako, ovako ili kako već. I to, ti napadi po tim linijama mogu da se dešavaju na različitim visinama. E sad, jedan od napada je šomen muči. Znači, šomen muči koji seče od ozgo na dolu. Znači, na ovakav način. Tako znači dovodi šomen muči. Potegajši. Probajte da uhvatite samo ovom rukom. U stvari možete, ali je to veliki, kako bih rekao, luksus. Zašto? Zato što ako uradim ovako, može promeni smer ovoga. Znači, ako ja krenem ovako, može promeni smer i da mi seče. Zato prvo mora da ga dodirne ova ruka. Iz dva razloga. Prvo, zato što ta ruka može ga spreći da on okrene odmah ka vam. A drugo, kada je vaša ruka tu, vi ne morate da gledate gde hvatate ovom ruku. Šta to znači? Ako on pomera, pomera je se šak. Ide. Problem je da ga uhvati. Međutim, ako je moja ruka naslojena na njegu, i to je ona elastična, nesaditljiva, lepljiva ruka, pomera. On koliko god brzo može pomerat, ja mojom rukom mogu to da pratim, ali jedino ne može da krene tom rukom ka meni. Dobro, ono. Jer kad uočiš kreni ka meni, vidite, ne može da krene ka meni. I sada dok on radi taj pokret, ja ću ga svaki put uhvatiti, ovaj ću žbulj. Svaki put ću da uhvatim njegovu ruku. Znači, jedan razlog zašto je ova ruka tu, ukrštena ruka, zašto je tu, u poziciji šomen uči kjundo, pravo od ozdo na gore, je ta, da vas čuva, a onda kad se ostvari dodir, vi znate gde hvatate. Mora da uhvati sa laktom dole, ne ovako, ali ne ovako zbog toga što znate da može ovako da okrene to, lakate dole, ali je bitno da gde je vaše usmerenje. U ovom momentu mora da postoji tačka gore i tačka dole. Nemojte, kako bih rekao, ovom rukom da vučete kroz različite tačke. Znači, gledajte, ako uradim ovako, njegovo tijelo se drugačije kreće. Međutim, ako je moje usmerenje tačka gore, tačka dole, gledajte, on ovde ne može da krene ka meni. Tri. A ja sada odavde mogu da uradim na dva načina, da se izvučem nazad i da uradim kote greši. A drugi način je odavde da se okrene i da on naiđe na vodu. Evo još jedan, dajte. Kada je tačka gore, tačka dole, mi dođemo do ove pozicije. Odavde mogu da se izvučem ovako i da uradim kote greši. Ovde je ovo ovako. Drugi način je da se okrene, onda naiđe na kote greši. Pravo nazad i onda da on naiđe ovako na kote greši, a onda probajte da krenete u krug i onda možete ili da on naiđe na kote greši ovako, ili da pustite da on prođe, da prođe pored, pa da naiđe na kote greši. Znači, kako god hoćete. Znači,
sem nožem, možete da idete ovako visoko. Međutim, to je školski, znači to je šomen uči sečenje mačem, znači od ozgo na dolu. I ovo je osnovni školski. Međutim, šomen uči i ovo. Znači, kratko, brzo i sečenje. Vidite. Znači, napadni na kratak. Isto je sve, on. Međutim, šomen uči i ovo. Ovo je šomen uči isto. Tako da, opet kratak brz napad. Distanca Maji je jedan korak, da njemu treba jedan korak da dođe do mene i meni je treba jedan korak da dođem do njega. Međutim, pošto je nož sad u pitanju, bolje je da budete malo dalje. I sad partak dolazi prvo visoki šomen, uči pravite na jednu i na drugu stranu, pa dolazi kratak, brzi i onda onaj drugi.